I pozdrav svima, ovdje je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo raditi nešto drugačije na mom kanalu što do sada skoro nismo radili, to jest ja sam radio, ali kada sam počinio da snimam i tako dalje, a to je recenzija jednih predobrih slušalica, tako da samo početka klipa želeo bih da zapratite SteelSeries Adria na Instagramu, sve prateće linkove do njihovog Instagrama i Facebooka imat ćete dole u opisu i također prave jedan sjajan giveaway. Ako želite da učestvujete u nagradnoj igri, zapratite SteelSeries Adria na Instagramu, tako da neću da dužim ovaj uvod, već bacimo se na posao da radimo unboxing tih slušalica, to je review, ovo ono, razumete sabijači. Tako da jedva čekam da vam pokažem te slušalice, znači prebrutalne su, a na kraju ćete vidjeti u studiju, kako se zove, kako kod mene kući u studiju, da vidite kako izgledaju i kako se čuju, tako da bacimo se na posao. Ok, bit će recenzija ovih slušalica ovdje, znači poslali su mi slušalice da radim recenziju njih, znači ovo će biti neka drugačija recenzija, malo u prirodi, ovo ono, da izađem iz kuće, da bude nešto zanimljivo da se dešava, znači tu sam s auto u školskom igralištu, tako da neću kao PCX sada, na primjer, da sedim za sto i da unboxujem, već mogu na auto, brate, ovdje, šta fali. Tako da zapratite SteelSeries Adria na Instagramu obavezno. Ko zaprati, neka mi napiše dole u komentarima i napišite kako vam se sviđaju ove slušalice. Ok, sabijači, znači evo su tu te slušalice, znači poslali su mi SteelSeries Artichs, kako se čita, ne pojma, jedan, znači odlične su slušalice, tako da ko želi da kupi može da kupi na SteelSeries Adria na Instagramu, da poruči, tako da sad ćemo da radimo unboxing, znači idemo da vršimo unboxing, kutija je zaista predobra, tako da sad ćete vidjeti šta se nalazi unutra, šta sam dobio to lepo od SteelSeriesa, tako da idemo ovako. Ajde, evo ga. Znači, evo su slušalice, sad ću vam pokažem kako to sve izgleda. Kutija je prebrutalna, kao što vidite ovdje imate mikrofon, znači ovaj mikrofon vam služi da pričate naravno, ali je preko 3,5 mm, znači možete da ga skinete ako vam nije potreban. I ovdje imate, vidite, ove kablove, tako da sad ćemo to da rasturimo i da vam pokažem kako to sada sve lepo izgleda. Op, evo ga, znači evo su slušalice i izvadit ću ovaj pištolj odavde, znači izvadit ću ovo da vam pokažem, kako se zove mikrofon, znači to se ubode u slušalice i pomoću toga pričate, tako da to ćemo da odložimo ovdje, to nam nije potrebno. A evo ih i same slušalice, znači SteelSeries, malo fokus jeba, ali nema veze, slušalice su i tekako dobre, znači možete da ih sada rotirate ovako, da ih stavite na sto, možete svašta da im radite i tako dalje, nisu RGB, ali nema veze, tako da su slušalice baš pre brutalne. Znači bukvalno ne čujem sebe dok pričam sada, evo kako izgledaju te slušalice, znači slušalice toliko daju, kako da kažem, ne čujete ništa oko sebe, znači kada neko priča ne čujete ništa, ako neko priča na primjer pored vas a vi igrate igrice, tako da pogledajte kako izgledaju, znači slušalice kidaju, kako se zove, povezuju se preko 3,5 mm kabla, poslije ću da vam pokažem kako se čuju i koliko daju zvuk, znači prebrutalne su, mnogo lepo, kako da kažem, ulega u uvo, vidite moje uvo, znači moje uvo celo uđe unutra, znači baš su brutalne, znači evo su te slušalice ovdje, tako da ako želite da kupite imate SteelSeries Adria,
takođe sada sam se drao kao majmun, ali nema veze, brate. Znači evo su slušalice, pogledajte kako izgledaju, možete ovako da ih okrećete, možete kako hoćete, tako da slušalice su baš brutalne. Stigao sam kući, znači evo sada ću i ovdje da vam pokažem slušalice kako izgledaju, znači nema više nošenja ovih slušalica, znači na ove slušalice zaboravite, zato što su tu došle SteelSeries slušalice, znači evo su SteelSeries slušalice, tako da ja se nadam da vam se svidao ovaj review. Ako vam se svidao i ako su vam se svidale slušalice, možete ih poručiti na SteelSeries Adria na Instagramu, znači link će biti u opisu, svi posetite, a ja ću sada da stavim ovako slušalice, a ovo brate, znači kada stavite slušalice, bukvalno ništa se ne čuje, znači bukvalno ništa se ne čuje. E sada, imam ovde mikrofon. E sada, uzeo sam ovaj moj pop filter neki, stavit ću njega tu. Ovaj mikrofon ću zakačiti ovde, znači samo da vidim gde on upada, znači mikrofon vrlo lagano treba da upadne, op, evo ga, znači mikrofon je ovde i od sada ću koristiti mikrofon sa ovih slušalica, znači SteelSeries mikrofon možete da podešavate kako vam odgovara i od sada u klipovima ću izgledati ovako. Ok, znači sada sam pustio jednu pesmu od Jolly Bube Balenciaga, to je od Bube Corellia Balenciaga, slušajte. Baš se čuju, znači kako se čuje, brate, znači kako se čuje, mnogo dobro se čuju i plus imaju mnogo dobru izolaciju, znači izolaciju imaju dobru i sad ću da testiram mikrofon, da vam kažem kako stoje stvari sa mikrofonom, tako da idemo ovako, test 1, 2, 1, 2, da li se čujemo, da li se vidimo, ovo je test mikrofona od slušalice SteelSeries, tako da zapratite ih na Instagramu SteelSeries Adria obavezno i uskoro će vas očekivati neki giveaway-ovi na tom Instagramu. Inače, sada je ovo test mikrofona, ja se nadam da se čujem dobro, tako da jebemnik. To je to, znači evo, snimio sam zvuk, tako da sabijači, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, like, share i subscribe obavezno na kanal, tako da uskoro ide neka omegle sprdnja, vidjet ćete šta vas očekuje, sada krećem aktivno da snimam, tako da to bi bilo to, a mi se vidimo u sledećem klipu. I pos.